Evo nas u studiju, a ja u svojim rukama držim jednu mnogo lepu knjigu. Evo sad ću da mi je pokažem. Pogledajte koliko je lepa naslovna strana. Zove se Ljubica i Janko protiv zlog hakerobnjaka Koda. I sad, ako mi verujete, ja ne znam šta znači ovaj naslov. I pitala sam gospodina Vladimira Hadžitančića, učitelja osnovne škole Mika Antić, koji je napisao ovu knjigu. A on kaže, pa kako, kaže, ne znaju deca. Kaže, deca, kaže, ne znaju šta je vreteno, ali znaju šta je haker. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro vama i dobro jutro svim vašim gledateljkama i gledalcima. Ja vam čestitam na prvo želji da u ovo ovako savremeno doba, kad kažete da deca odlično znaju šta je haker, pišete bajke. A ovo jeste roman bajka. Pa hvala vam na tom lepom uvodu. Bajke su nam svima potrebne. Treba da verujemo u bajke, treba da verujemo u srećan kraj. A bajka kao književno delo uglavnom nudi srećan kraj. A svima treba u ovom... Pa ne uglavnom, ja ne znam bajku sa nekim krajem. Devojčice sa šibicama, na primjer. Meni je ona uvek bila tužna. Tako da, zato kažem uglavnom, i svima nam treba pozitivnost, nešto da se na kraju lepo dogodi, da se lepo desi, naročito u ovim vremenima koje nas okružuju, u kojima nećemo sad naravno da pričamo, ali treba da razmišljamo na taj pozitivan način i da uvek verujemo da nas sreća na kraju čeka i uspeh u životu. A ako nismo srećeni, to znači da nas čeka put, da nije kraj priče. Naravno. Put je... Kako se završava vaša bajka? U stvari, o čemu govorim? Pa dobro, jasno. Jasno čim je bajka, ali... O čemu se radi? Mnogo... Knjiga bajka, zapravo roman bajka, je ilustrovana. Jako mi se dopadaju ilustracije. I sva je. Ko je izdavač? Ovako, izdavač je Niški kulturni centar, što mi je veoma drago, pošto sam, eto... Nišlija i drago mi je što je Niški izdavač izdao knjigu. Naravno, zahvaljujem se direktoru Niškog kulturnog centra, gospodinu Srđanu Saviću, što je, kada je čuo ideju, prepoznao da je to nešto novo, savremeno, što bi moglo da, eto, zasluži pažnju čitalaca. Takođe, veoma sam zahvalan urednici Niškog kulturnog centra, Jeleni Popović, koji je, uz čije sam sugestije, predloge radio na tekstu i došao do, ja se iskreno nadam, najboljeg rešenja. Također sam veoma zahvalan devojci Ivi Petković, koja je na završnoj godini srednje Niške umetničke škole radila ilustracije. Tako da je pred njom bio jedan težak zadatak, ali je ona to odradila stvarno onako kreativno, maštovito i veoma uspešno. Ma prelepo, mislim, stvarno bajka. Prelepo, zaista. Također, zahvaljujem celom timu Niškog kulturnog centra koji je radio na ovoj knjizi, od dizajna korica do... Luksuzno jedno izdanje, rekla bi. Mislim, baš i onako, baš topla preporuka. Nego mi recite o čemu si radi. Aha. Pa, ovo je klasična bajka. Zna se, u bajci se, je uvijek se vodi borba između dobra i zla. Ovo je jedan ljubavni roman. Naravno, ljubav je između Ljubice i Janka, koji se poznaju od malih nogu. Međutim, naravno da se uvijek dešavaju neke prepreke na koje oni ne ilaze da bi njihova ljubav bila sputana, jer se jedna carica koja se zove Isis je odlučila da Janka oženi nekom princezom, a ne devojkom. A znači, okolnosti su problematične, a ne njihov odnos? Ne, njihov odnos je tokom celog romana u redu. I oni se bore za njihovu ljubav i naravno, kao i u životu, ja se nadam da ljubav sve pobeđuje. Nemojte da se nadate. Ne, verujem u to, izvinjavam se, verujem u to da ljubav sve pobeđuje. Znači, nema tog zla koje može da pobedi dobro. Ako je iskreno i prava, ne postoji. Takođe, jako je ovo klasična bajka koja se dešava u jednom plavičastom gradu na plavičastoj reci. Iako su u bajkama obično vreme i mesto dešavanja neodređeni, ipak sam želeo da plavičasti grad bude grad u kome se ova bajka odvija, koji se nalazi na plavičastoj reci. Iako je klasična bajka, želao sam da ovu bajku smestim u sadašnjicu. Neću reći budućnost, jer mi živimo već u nekoj budućnosti. Tu su dronovi, internet, mobilni telefoni, hologrami. Takođe,
postoje i viteški turniri koji nas podsećaju na one prave klasične bajke. Međutim, ovaj hakirobnjak kod radi u jednom računarskom centru u kraljevstvu Plavičasta reka, naravno smešten je u najvišu kulu u tom dvorcu i on je proklet od jedne zle vile Alt i dobio je prokletstvo da ne sme da ga nijedan sunčev zrak dotakne, dodirne, niti da ga vidi, jer će naravno da prođe loše. Naravno, tu su dobre vile, kao u mnogim bajkama. Dobra vila Del je jedan od pozitivnih likova. Ona je inače stručnjak za kompjuterske viruse i uspešno reinstalira računare. Tako da uz pomoć svog čarobnog štapića može svaki virus da otkloni iz računara. A hakerobnjak kod, pošto je haker i čarobnjak, odnosno čarobnjak za računare, a inače ovde je jedan od negativnih likova. On je stvorio jedan jak, veoma loš, super virus, Anibus se zove, taj virus. Međutim, dobra vila Del svojim čarobnim štampićem to otklanja. Dobro, Vladimire, kako vam je palo na pamet da napišete takvu bajku? Pa, bajke čitamo... Osluškujete potrebu deca, jel? Naravno, pa radim sa decom, evo već 20 godina. Tako da... Ja ne kažem, verujem da klasične, one umetničke bajke i naše srpske narodne bajke, Baš Čelik, Biberče, Čardak na nebu nije na zemlji, kao i one koje slušamo u detinstvu, ne čitamo, ali slušamo Trnova ružica, Ivica i Marica, Mačak u čizmama i tako dalje. A što ono čitamo? Pa slušamo, jer ne znamo da čitamo kad smo mali. A to, pa dobro. A onda kad naučimo slova, onda ih čitamo u školi, a onda kad porastemo, onda ih čitamo našoj deci, i unučićima i tako dalje. Dobro, ili ovo sad mora da se čita ili može da vam neko pročita? Ovo može da se čita i pred spavanjem. Deci koji još uvek... Nije toliko strašno. Ima, pa kao i u životu, tako i u ovom romanu, ima svoj puls. Smenjuju se lepe i manje lepe stvari. Pa taman smo srećni, a ono, neđe nešto, pa se zabrinemo... Ali opet, priča ide dalje i naravno da rešimo sve izazove koje su pred nama. Mislim, i u romanu junaci baš tako rešavaju sve te izazove kao što mi rešavamo u našim životima. Dobro, znači osluškujete decu. Naravno. Kad je ovaj roman izašao iz štampe? Roman je izašao pre mesec dana, možda neki dan više, ali otprilike pre mesec dana. Gde ćete vi to da promovišete? Pa evo, drago mi je što ste mi pružili priliku da kod vas mogu da govorim malo... Uvek podržavamo mlade autore, naročito kad je reč o pričama za decu. I smatram da su bajke veoma važne, zato što bude deči u maštu, teraju decu da maštaju, da razmišljaju, jer sve ovo što nas okružuje je rezultat nečije mašte. Neko je maštao, onda je razmislio i kaže, a zašto da moje maštanje ne postane stvarnost, pa je napravio i kamere i telefone i tako dalje i tako dalje. Tako da mašta je za čoveka, naročito u detinjstvu, veoma važna jer tera na razmišljanje i neke nove ideje koje kasnije, koji je uporan i ko stvarno želi, ostvari. A recite mi gde može knjiga da se nabavi? Knjiga može da se... Pošto ovaj program gledaju bake i deke... Ide nova godina i ova knjiga zaista može da bude lep novogodišnji poklon. Naravno. Za njihove mezimce. Knjiga može da se kupi u knjižari Niško-kulturnog centra, preko puta gradske bolnice. Mislim, tu je knjižara Niško-kulturnog centra. Tako da mogu zainteresovati da... A cena knjige, je li popularna, nije? Kako ste opredeljivali to? Pa, išao sam iskreno da se raspitam i da pitam i košta 400 dinara. Eto, da. Pa podnošljivo. Pa, ja mislim da nije... Ja se izvinjavam. Pišu mi Ljubice i Janko. Evo, kažu, što nas ne pominješ? Evo, kažu... Pa nismo stigli još. Da. Ljubice. Ja, nestrpljiva je. Ljubice je nestrpljiva. Ali moram da vam kažem, evo, pišu mi, šalju mi... E sad, ko vam piše i kako? Zašto Ljubice i zašto Janko i gde vam pišu? Oni su vrlo nestrpljivi i pišu mi preko Facebooka, jer uvek zaboravim nekako, kao svaki onako zaboravni učitelj, da pomenem njihove Facebook profile.
da su oni, dok su bili u mom laptopu, dok su čekali na objavljivanje ove knjige, oni su umeđu vremenu otvorili svoje Facebook naloge, imaju svoje mailove, što se vidi i na zadnjoj korici knjige, da Carević, evo Janko, ima svoj Gmail, naravno. Tako da, čak i Hakirobnjak Kod ima svoj Facebook nalog i stalno me kritikuje nešto i stalno mi preti nešto, moram da ga tužim. Ali Ljubica i Janko me hvala i to mi je mnogo drago. Tako da pažljivi čitaoci mogu da, dok čitaju roman, da pronađu imena Facebook naloga i Ljubice i Janka i mogu da im pošalju zahtev za prijateljstvo i da tamo ih čekaju neki zadaci na tim njihovim Facebook nalozima. Tako da sigurno će im i Ljubice i Janko odgovoriti. Oni obično odgovaraju za vikend. A recite mi, pretpostavljam da to nije kraj, vi imate u glavu i još neke projekte za decu. Pa šta je sledeće, čime ćete se baviti? Pa, inače, postoji narator u ovom romanu, u ovoj knjizi, koji u stvari priča svojim učenicima, jer je usput dok je dolazio do škole izgubio bajku koju je trebao da čita, naočare su mu negde, ne znam, ispale u autobusu i onda je na kraju morao nešto da im predaje. I on je jednostavno ispričao svojim učenicima ovu bajku, koji su ga veoma pažljivo slušali i na kraju knjige, na kraju romana se stvarno ispostavlja da su deca veoma zainteresovano slušala i da jedva očekuju nastavak. E sad, bit će neki nastavak, ali nećemo da otkrivamo baš sad sve tajne. Recite mi kako je kod vas u školi? Kako su deca, jesu li dobri? Jesu. Jesu, veoma su poslušni, vredni. Redovno se pohađa nastava, svi u razredu, je li tako? Bez problema, da, sve ide svojim tokom. Koji razred vodite? Ja sam trenutno učenik trećeg razreda. Kažem učenik jer ja neprestano učim od dece, svakog dana na svakom času, sa svakom generacijom naučim nešto novo, a ova deca koje su rođena, eto, u ovom digitalnom dobu, nekako podstaklo da razmišljam o tim nekim digitalnim, virtualnim stvarima i baš zbog toga se i ova bajka dešava malo u stvarnosti, a ima svoj nastavak i u virtualnosti. Jo, nikad učenja dosta. Nikad, pa celog života učenja. Nikad učenja dosta. Hvala vam na promociji ovog romana Bajke kod nas na televiziji. Doći ćemo i kad je budete promovisali negde u gradu, a nadam se da hoćete. Nadam se. Ako ne na nekom drugom mjestu, onda u Niškom kulturnom centru razmišljajte o tome. Naravno. Jer zaista je za preporuku. Mislim, nisam pročitala ovo što sam uspela sad pred vaše gostovanje. Dopalo mi se, ali ilustracije su savršene. Pozdravite devojčicu koja je to radila. Zaista je treba dati vetar u leđa. Ovo je njeno premijerno, je li tako, izvođenje i pojavljivanje u javnosti, u nekom javnom životu Srbije. Znači, predviđam joj zaista sjajnu budućnost, jer mnogo je to lepo uradila. I pozdrav za Niški kulturni centar, zaista sva hvala na njihov račun, jer volim kad neko prepozna entuzijazam kod ljudi, naročito ako je on na korist zajednice. Vidimo se nekom narednom prilikom, ako vas nešto nisam pitala. Drugom prilikom ćemo da... Drugom prilikom nastavak sledi. Nastavak sledi, naravno. Vidimo se. Hvala vam puno.